jer ti znaš, brate, da mene ljudi mole, kaže, molim te, aj dovedi Kristijana samo da izblejimo s njim barem sat vremena. Ljudi me mole, brate. Ja rekao, brate, mu zovem čoveka, ni on cirkuška mečka. Pa on nije odbio nikoga. Znamo, kao je, brate, znaš. Ajde, blej. Treba, znači, ja ne znam, evo, ne postup, pogotovo tamo Bečo. Brate, ja ću da mu bude menadžer, brate, da da naplatim, to nek ide, nek bleje. Debra, evo, kunijem ti se, dovedi ga, samo ga dovedi. Slušaj ti sad mene, uđeš na Kristijan na TikTok i gledao na TikTok. I uđu i vide jedan sumnji video, Kristijan Polugo. Polugo? I snima reklamu da nastupu u klubu. Da će biti u klubu Švajcac. Znaš ti šta je klub? Javna kuća. Kapiraš ti to? Al, Kićanović ga. Otišao? Bio bro, javno je kuće, šta s tobom? I još mi šalje snimke i sve. Šta si ti rekla na to? Pa šta da kažem? Kako šta da kažeš? Pa čekaj. Pa javno je kuće svuda ako muškarac može ti prevrati, tako? Pa da. To ako je spavno javno kuće, šta da mu radim? Pa dobro, ovo ima smisla, realno. Pa znači ti njemu ništa ne braniš? Ma šta da mu kao. Kako može koga da sačuva? Pa dobro, i to je tačno, ali kao, znaš, ima ono, ja ne smem, ne da mi žena. Nema. Nije to, nego mi je bilo smešno, rekao sad, ono, i provalio, dosta ljudi je provalio šta je kad ukucaju na zvrstak, nešto Cezar, nema pojma ni ja, i ljudi kad ukucaju na internet, ono, izlazi, mislim, sve usluge, cenu. A ti da odeš, šta bi onda bilo? Gde ću ja da ukucaju? Pa Kićanović! Kićanović! Ovaj, zamisli kao ja pevam u javnoj kući, žene rade svoj posao, Kiki sedi i uživa. Ovaj, ali point je bilo tome da, na primjer, oni su za to njega platili, on je u fazonu tako, mislim, hoćeš da se pravi društvo negde preko, može. To realno, brate, što